Savez samostalnog sindikata Kragujevca u novije vreme suočen je sa nizom problema. Jedan od najvećih problema je problem organizovanja sindikata u novootvorenim preduzećima, gde se suočavamo sa velikim otporom rukovodstva vezano za osnivanje novih sindikalnih organizacija. Pre svega, radi se uglavnom o inostranim poslodavcima koji su došli u skorije vreme i oni pružuju veliki otpor, znači, tom sindikalnom organizovanju. Savez samostalnih sindikata pokušava kroz razgovore sa samim poslodavcima na neki način da dobije njihovu naklonost za organizovanje novih sindikalnih organizacija, međutim i to ide dosta teško. Osnovni problem sindikalnog organizovanja u novim firmama je ta što postojeći zakon o radu ne daje dovoljnu zaštitu sindikalnim rukovodiocima, samim činjenicom da bilo koji zaposleni pa i sindikalni rukovodilac može biti proglašen tehnološkim viškom i na taj način odstranjen iz firme. Samo oni najhrabriji pojedinci usuđuju se da se upuste u posao organizacije sindikata i to je zaista jedna jako velika prepreka. Uprkos svemu ovome uspeli smo da organizujemo sindikalne organizacije u nekih pet firmi koje posluju odnedavno i to se može smatrati jednim našim malim uspehom. Naravno, u predstojećem periodu predstoji nam veliki zadatak da organizujemo sindikalne organizacije u jednom velikom broju firmi u kojima još uvek nemamo sindikalne organizacije. Zaposleni u nekim od ovih firmi suočavaju se sa jako teškim uslovima rada, ne poštuju se osnovna prava radnika, pa čak može se reći da se ne poštuju ni osnovna ljudska prava. Radnici su izloženi eksploataciji, nehumanim uslovima rada, šikaniranjima i tako dalje. Tako da organizovanje sindikalnih organizacija predstavlja nasušnu potrebu i mislimo da ćemo u narednom periodu uspeti da organizujemo sindikalne organizacije i u ovim firmama gde još uvek nismo. Takođe, Savez samostalnih sindikata Kragujevca izložen je i jednom značajnom napadu na postojeće sindikalne organizacije. Radi se o organizaciji, o organizovanju jednog novog sindikata uz pomoć pre svega vladajućih struktura, odnosno rukovodstava javnih preduzeća u Kragujevcu. Naime, u svim komunalnim preduzećima u Kragujevcu dolazi do osnivanja zajednice sindikata Srbije, sindikata koji je pod neposrednim rukovodstvom jedne od vladajućih stranaka. Vrši se pritisak na zaposlene da se učlane u ovaj sindikat time što im se obećava da će biti zaštićeni od dobijanja otkaza kao tehnološkog viška u slučaju sprovođenja programa, što apsolutno, po našem mišljenju, nije slučaj. Takođe, samo rukovodstvo našeg najvećeg komunalnog preduzeća JKP Šumadija dozvolilo je dvojici zaposlenih, znači, da se bave isključivo radom u ovom sindikatu. Njima je dodeljen prostor u zgradi stare upravne zgrade u Zastave u Kragujevcu i oni praktično se isključivo bave poslovima sindikata, iako ovaj sindikat nema reprezentativnost, još uvek, po našim informacijama, samo stotinak članova je učlanjeno u ovaj sindikat. Koliko je priča da će ovaj sindikat zaštititi zaposlene u slučaju nekog programa tehnološkog viška, apsolutno je izlišna, jer
sindikat iza koga stoji rukovodstvo apsolutno neće zaštititi radnike, već će najverovatnije štititi interese rukovodstva, pa ovo smatramo jednom ogromnom prevarom i jednim velikim udarom na samostalni sindikat. I mi smo izašli sa nekoliko saopštenja već u javnost vezano za ovaj proces, međutim on se i dalje nastavlja, tako da nam predstoji jedna velika borba da ukažemo na ovu veliku prevaru koja se priprema u javnim komunalnim u preduzećima. Smatramo da je ovo možda i još jedna priprema za eventualnu privatizaciju komunalnog sektora i kroz takozvane programe javno-privatnih partnerstava, jer treba oslabiti samostalni sindikat i na taj način otvoriti vrata za ove procese koji se projektuju u budućnosti.